Teniski savez Beograda je prvi put ovde u Big centru, on je osnovan pre godinu dana otprilike, mislim, da. Ako se ne varam, da. Da. I kako ste zadovoljni odzivom dece, imali interesovanja u ovom delu Beograda za tenis? Dobar dan pre svega, a ne nade, vama i pratiocima sajta Mali igrači, i da iskoristim da svima čestitam Svetog Jovana, to je naša velika pravoslavna slava. I da ih da provedu dan. Da, drugi dan u veselju i da uživaju i da ne misle malo na tenis. Da malo tako da je, mi smo tu danas koji i za praznik radimo, tako da neka oni malo uživaju. Da, ovdje smo po prvi put u ovom delu grada, Karaburma, Big Fashion, jako lep prostor, a mi smo dobili centralni atrium kao što se vidi ovdje. Mislim da je poprilično dobra stvar da se reklamiramo sada tokom zime u ovim tržnim centrima, jer čim je loše vreme masa ljudi hrli u tržne centre. Da, danas je baš kiša. Da, i onda prosto nemaju šta da rade i pa mi onda dođu ovde, a mi smo dobili šansu da dobijemo prostor ovde i da postim spektakularni teren i da što više mališana prođe kroz našu akciju, odnosno aktivnost tenis 10S. Pa vidim da ih ima, dobro, možda za nijansu, možda manje nego možda ušću ili tako nešto, ali opet ima. Pa otprilike da, moguće zbog dela grada, ali ima dece, ima dece, ima ljudi, mislim, slava je, tako da, ali ja sam jako zadovoljan koliko je prošlo. Po mojoj proceni jedno 200-300 klinaca će proći vikend, što je sasvim zadovoljavajuće. Recite mi, s obzirom da znam prošli put ili možda prošla dva puta da niste bili najzadovoljniji odzivom klubova na ovu akciju, pa sad kakva je situacija ovoga puta? Pa ovoga puta je nepromenjena, a možda čak i još gora, tako da klubovi, ne znam iz kog razloga, ne vide svoju u perspektivu ovakvim besplatnim aktivnostima koji se njima nude da se besplatno reklamiraju, da prosto dođu i da pokažu svoj program. Evo, ovdje je trenutno jedan beogradski teniski klub koji bih pohvalio što su došli. Bio je još Reket, bio je Klasik i bio je Đukić, da. To je ja kao da kažem predstavnik Tipsarevića, i to je 5-6 klubova se vrti u Beogradu, odnosno ja mislim da jedino tih 5-6 klubova se ozbiljno i bavi tenisom na pravom i ozbiljnom nivou. Ovo sve ostalo po meni je renta kort sistem koji polako izumire. To je bilo moguće kad je onaj boom bio čuveni, pa je tad bila potražnja. Ali trenutno stanje u tenisu se vratilo na pređašnje, to pre 10 godina, gde mislim stvarno da ako se ne bave pravim stvarima, a to su deca, škole tenisa, da apsolutno je njihova perspektiva jako loša. I ovim putem apelujem da što više se uključe. Da ovdje mogu da podele svoje flajere. Bukvalno svoje flajere, da predstave se, jer bukvalno ovo je besplatna reklama. Zakup ovdje nekog prostora mnogo košta, a mnogo ljudi prođe, pogotovo u delu grada gde se recimo održava. Ovom delu grada ima 10 klubova koji su po meni i trebali da su ovdje po ceo dan, a bukvalno da sebe predstavljaju i da upišu što više novih članova, jer to je cilj. Da, razumem. Ajde da se nadamo da će biti bolje. Pa nadamo se, jeste, da. Da, vremenom. Mislim da će oni shvatiti da je to neophodno, a ovakve aktivnosti su neophodne. Znači, da li se upisalo ikad neko dete ili ne, ove aktivnosti su neophodne da se rade, prosto da se ukazuje na tenis kao sport. Da. Jer mi tenis kao sport moramo da budemo konkurentni sa ostalim sportovima i da sebe predstavljamo. A ovo je jedan od načina. Da, možda će za 6 mjeseci ili ovdje ne može da bude fudbal, ni odbojka, ni košarka, ni ne znam, rukomet, ali je naša prednost da mi možemo s ovim mobilnim terenima da budemo gde god želimo, i to je mnogo, mnogo dobra stvar koju mi trebamo da iskoristimo. Znači, feedback, mnogi mene pitaju kakav je
da li se upisuju deca nakon ovakvih akcija. Evo, sada ću javno da svima kažem i da, a poručim, kad budu došli klubovi i kada urade ovdje nešto, kad podele svoje flajere, onda kad mi oni budu dali feedback, ja ću im preneti. Ja prosto ne znam, jer nema klubova. Da. Mislim, ja ne mogu da znam. Posebno, da, sa te teritorije. Pa, upravo da. Evo, Peca Đukić mi je rekao da se iz onih nekih prošlih aktivnosti javilo njih, a 20-ak, da je ostalo 6-7, što su dve grupe, što je fenomenalno. Da. Ali ja nemam feedback od nekoga ko ne postoji. Da, lupam, ko nije ovdje učestvovao, kako da ja znam da li se kod njega upisao neko kad nije ni bio. Mislim, to je prosta stvar. Jasno mi je, i sad vidim da je Teniski savez Beograda aktivan i u ovim zimskim mjesecima. Jeste, kada da. To možda neki sportovi... Jeste, da. I kakve su sve aktivnosti sad u planu do kraja zimske sezone? Evo, već smo, da kažem, ubrzali ritam od početka godine, smo možda i najaktivniji savez u Beogradu. Evo, već imamo sljedeći vikend aktivnost u Merkatoru novom, isto ćemo napraviti ovo i... Tu se nadam da će novobeogradski klubovi malo su, da kažemo, ozbiljniji i na višem nivou svesti da će oni iskoristiti i da će po ceo dan biti tu i da upišu novu decu u saradnji sa Ušćem tržnim centrom koji je kupili su Merkator. Zvali su me da pod hitno nešto napravimo. Odlično, ja naravno sam im izašao u susret pošto oni nama izlaze u susret. I da, eto, odmah sam brzinski dogovorio za sljedeći vikend sad, to je, ako se ne varam, 27. i 28. Da, tako da ćemo tamo, tako je, da ćemo napraviti tu i da svi dođu, evo, apelujem opet da dođu, da se predstave i da prosto upišu decu u svoje klubove. To je poziv za njih da se besplatno reklamiraju. Mi ćemo doći, pratiti. A što se da, naravno, još nekih aktivnosti, eto, imamo to u planu i što sam još sigurno da kažem zakazao je, to planiram da napravim kao neki veliki teniski karneval, to je tamo na kraju Knez Mihajlove gde je onaj shopping mall u Rajićevoj. Aha. Ali to ćemo napraviti verovatno početkom aprila, ispred dana otvoreno. Imat ćemo veliki prostor, 30 sa 20, gdje planiram da stavim 6-7 ovako od terena. I tu će biti puno i naroda i turista i svega, tako da planiram da tad napravim sa klovnovima baš neki onako teniski karneval, da baš bude onako nešto veselo, jer svi su nešto mračni, negativni, a ja želim da malo probudimo tu svest, da ljudi se smeju više i da prosto nije sve ni u novcu ni u tim nekim stvarima, a bitno je da su ljudi srećni i zadovoljni i da se bavi svojim životima i naravno tenisom. Da. Jel nastavljate sa kampovima? Očekujemo, da, mislim da ćemo od februara, ja vodim ovaj kamp do 10 godina, kako sam dobio informaciju da ćemo imati, od februara ćemo nastaviti do 10 i do 12, a za dalje ne znam, tako da eto, to je to što se kampova tiče i to je to za sad neki plan, a vidjet ćemo u kodu se eto dešava svašta, tako da i očekujemo sad opet od grada da ćemo imati neki plaćene trenere kao i do sada, što meni mnogo olakšava, jer ja bukvalno sad moram sve ovo sam da i organizujem i da radim, nije lako, ali mislim bitno je da se uključe klubovi i da oni ovo vide kao svoju šansu. Tako interes, da. A gledajte, vidite koliko ima dece i ovako je ceo dan. Znači, prođe 200-300 klinaca, neka dođe, još više, pa da, nek dođe i 20-30%, pa to je fenomenalna stvar, pa nek ostane i 10%, to je super, mislim, jer je sada bukvalno borba za svako dete i, kažem, vratilo se na ono neminovno. Da, i onda nakon krećemo toga od nule na neki način. Pa bukvalno da, i sad imamo i tu situaciju i te edukacije i trenera i tih stvari gdje smo malo mi, da kažem, tvrdoglavi da se prihvati ovaj sistem. Moramo da prihvatimo taj sistem, to je jako bitno, jer
jer tako jedino ćemo biti uspješni i konkurentni sa ostalim zemljama u regionu, da, a da ne kažem u svetu. Da. Eto, srećno. Važi, hvala i vama, Nenade, pa vidimo se u Merkatoru, naravno, sljedeći. Hvala puno. Hvala.